U Belegišu su otvorena dva biračka mesta. U 10:30 na biračkom mestu broj 2 glasao je i predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović. Drago mi je da sve protiče u miru, redu, zaista koliko ima informacija na svim biračkim mestima na teritoriju opštine Stara Pazova. U Belegišu je zaista ovako baš prijatno i malo lošije vreme, ali vidim da ljudi jako dobro izlaze i nadam se da će do kraja sve proteći u redu i u miru.